Poštovane dame i gospodo, poštovana direktorka, pre svega želim kao gradonačelnik da vas sve pozdravim i izrazim dobrodošlicu u ovaj predivan prostor, ali da izrazim i svoje zadovoljstvo što kao gradonačelnik i predsednik gradske uprave mogu da prisustvujem u otvaranju Narodne biblioteke u Pirotu u novom prostoru i to samo posle nekih mesec dana od kad smo zajedno sa premijerom i predsednikom vlade obišli potpuno renoviran dom vojske i treba izraziti veliku zahvalnost i vladi Srbije i predstavnicima Ministarstva kulture i Ministarstva za javno ulaganja, jer su upravo oni izdvojili novac da se ovaj prostor, dom vojske, renovira od samog podruma do vrha i da nadogradimo dom vojske. Kao što je direktorka rekla, biblioteka se zaista decenijama mučila sa prostorom, ali evo dočekala je jedan reprezentativan prostor, jedan predivan prostor, jer ceo prvi sprat doma vojske je namenjen biblioteci. Ja mislim da redko koja biblioteka u Srbiji može da se podiče ovakvim prostorom. Ali kao što vidite, ima i propratne sale, nalazimo se u jednoj lepoj, pod radnim nazivom, staklenoj sali, a pravi naziv čekamo, gde upravo promovišemo otvaranje biblioteke, ali ova sala će biti u funkciji biblioteci za brojne, nadam se, književne večeri, promocije i razne dijaloge. Nadam se ćemo naći načina kako ćemo ovu salu što je moguće više iskoristiti. Nadam se da je prostor na prvom spratu dovoljan, da se smesti mnogo više knjiga od 90.000 knjiga koje sada biblioteka poseduje, da je sposobom da primi mnogo više od 2000 članova koliko otprilike biblioteka ima. U svakom slučaju želim da vama poručim, direktorke, i svakom zaposlenom u biblioteci, odnosno da vas zamolim da se kao dobri domaćini brinete o svakom kvadratnom metru ovog prostora, jer zaista smo dobili odličan prostor, bit će naravno tu još stanara, ali vi ste nekako kao prepoznatljiva institucija za novi dom vojske. Čestitam vam na ovom prostoru i srećno vam.